Mek je jedna veoma bitna stvar koja se regionu desila, zato što svuda u svetu postoje tako velike manifestacije koje objedinjuju sve žanrove i znam da su mišljenja bila podeljena, ali ako ćemo profesionalno, treba da budu svi žanrovi na jednom mestu, apsolutno, a drugo, mislim da smo onako mali ako bismo se izdvajali i da apsolutno treba da bude uključen ceo region, zato što, let's face it, svi slušaju sve iz regiona i apsolutno kada prate Mek treba da imaju sve svoje izvođače koje vole na jednom mestu. Pa biti deo Meka i prošle godine kao gost, a sada pogotovo kao deo nominovanih za nagradu je velika čast. Moram samo da kažem da mi je bilo ispravo čudno kada ste mi javili da je za pop numeru, mada u širem smislu pop je popularna muzika, tako da mi je tim draže, ali s druge strane je sigurno konkurencija žešća, jer pop muzika ima mnogo dobrih izvođača kod nas, tako da mi je, eto, i zbog toga još dodatna čast. Ima dosta stvari na koje sam ponosna, ali ajde da kažemo da je to upravo pesma koja nas je do ovde dovela, odnosno što je Da li čuješ moj glas napravila toliki uspeh i što smo, eto, Marko Nikolić i ja napisali i nekako spakovali kako smo mi to želeli, a očigledno da je publika to apsolutno fenomenalno primila i na ovaj način i na mnoge načine nam uzvratila. Odala bih sebi priznanje što sam i pored ne lakih životnih onako puteva i okolnosti uspela da ostanem hrabra, dosledna sebi i što na tom putu već vidim jako dobre stvari iz tog strpljenja i vere u sebe. Evo koga sam se prvog setila ko fenomenalno peva i verujem da mu tek sledi sjajna karijera je Predrag, odnosno Peđa Simić, koji je pobedio na jednom takmičenju skorije i stvarno je onako ozbiljan talent. Baš jedva čekam da čujem svašta od njega. Hashtag! Šta mi je prvo palo na pamet, ono što mi prijatelji kažu unicorn, a kao, mislim, realno. To možda bio trenutak kada vidite da vas je kao mladog umetnika u jednoj Srbiji postavila i komentarisala jedna velika Jennifer Hudson, Oskarovka, tako da to je ono bio rani klik, verovatno. Pa imam nekolike, ali ja i sad možda neki nisu, šalim se. Heklanje. Pa ne može, mora da to Bojana Jastomenov delimo, ona ima veći talent od mene. Apsolutno bez ljubavi, bez stalne dobre klope, pošto me to stalno kolegi gde god išli i po inostranstvu uvek vučem sa sobom neku hranu, kao da će nam svima zatrebati u nekoj pećini. I bez svojih prijatelja i svoja dva psa. Moja pesma, Da li čuješ moj glas, čeka na vaš glas, zato što je nominovana na Meku za pop numeru ženskog izvođača godine, of course. Za tebe, babo, za tebe, babo, za tebe, babo. All I want for Christmas is Happy Mac New Year! Vidimo se 27. januara. Produced by Sky Music.